Rodoначalnik Нового Саду привитал школяров новосадских основних и средних школах iste i nahodi pridal im pripoznanja i Vidovdansku nagradu za uspjehi na republičnih i međunarodnih zmahanjoh. Medzi nahradzenima boli i školjare kotri učestvovali na republičnim zmahanju z ruskого jazika i jazičnej kulturi kotri zavžali perši mesta, a to Marija i Mirko Venčeljovski, Lara i Ana Petković i Dina Mudroh. Iz godine u godinu novosadski učenici ostvaruju sve bolje rezultate na međuopštinskim, pokrajinskim, državnim i naravno međunarodnim takmičenjima u raznim disciplinama, u raznim društvenim oblastima i to jeste jedna prava slika Novog Sada koju mi želimo da vidimo, koju želimo da pošaljemo i to jeste Novi Sad u kome želimo da živimo. Vidovdanska nagrada zaprovadzena koncom decembra prešloho roku jak svojo fajtovi stimulans za talentovani školjaroh. Toho roku u budžetu horodu zvekšani sredstva za nahradni fond, ta tak za peršu, drugu i trecu nagradu školjare podzeljeli od 14 po 14 dinari.